5 povređenih osoba, uništena kotlarnica, deo krova, školska oprema. Stolarija bez jednog prozorskog stakla. Bilans je eksplozije kotla u poljoprivrednoj školi u Rekovcu. 5 meseci kasnije, užurbano se radi kako bi sve bilo kao pre nesrećnog događaja. Uz majstore tu su i radnici škole. Radimo iz pomoći klasičnom električaru, znači doterujemo elektriku, kompletnu armaturu vraćamo u prvobitni položaj, nešto je staro, nešto je novo. Mi se trudimo maksimalno što je u našoj moći da obavimo sve ove poslove, da očistimo i sredimo školu, da sve stavimo na svoje mesto, da to krene, funkcioniše kako treba. Za zamenu stolarije, pregradnih zidova, sređivanje podova i električnih instalacija, Ministarstvo prosvete obezbedilo je 4 miliona dinara. Opština je platila popravku krova i sređivanje fasade. 300 đaka 1. septembra ući će u potpuno renovirane učionice. Još uvek se međutim ne zna kako će se škola zimu zgrejati. Novi koto je negde oko 850.000, a reparirani isto ovaj stari koto da se opravi je negde 750.000, 100.000 razlika i treba nam jedno 700.000 za obnovu instalacije. Jesu obezbeđena sredstva za to? Za to nisu obezbeđena sredstva. Šteta na školi procenjena je na 4 miliona dinara. Zbog propusta koji su doveli do eksplozije, jagodinska policija podnela je krivične prijave protiv dve osobe koje su montirale i održavale kotao.